stiže asfalt, gotovo. Gotovo, da se spasimo od ovu prašinu više. Da se spasite, dugo bilo. Krajnje vreme bilo. Krajnje vreme. Neki kažu što nije do kraja. Ne znam, valjda će da bude nekad. Ali je bilo tu mnogo vode, teško bilo. A bilo je, bilo je. Valjda će bude bolje sad, trebalo bi. A što ovaj trotar ovde još nije? Biće valjda u toku dana. Prašina bila velika, a? Pala kiša pa je malo prala voj, znači bilo je... Ne možeš otvoriš ni prozor, ni vrata, ni... Dobar, ništa. Konačno se dočekali. Biće valjda. Zima zbeša voda velika. Dečice! Sad će tu da se vozi. Ima da vozi trotinet ovde samo. Sad će da vozi, još malo. Koliko imaš godina? Pokaži mi. 108 sediš. Ćao. Ćao maleni. Ćao. Tako, devojčice, ćao. Koji si razred? Pa sad ću u školu još malo. U koju školu ideš? Tu u školu? Pa da. Ćao. 4 godine, tako je. Prijatno.